Dobrodošli. Danas imamo uzbudljivu temu za vas, to je otključavanje večne mladosti. Svaki put kad se pogledamo u ogledalo, suočavamo se s tragovima vremena na našem licu. Da li ste ikada pomislili da biste mogli zaustaviti vreme? Zamislite svet u kojem starenje postaje izbor, a ne neizbežnost. Dakle, ko želi danas da stari? Pa niko ne želi. Dakle, naš izbor u novom vremenu će biti da li ćemo stariti ili nećemo. Neće to biti neizbežnost. Danas ulazimo u svet gde je večna mladost više od mita. To je mogućnost koju otkrivamo zajedno. Moje ime je Svetlana Novak i istražimo nove istine, Božje istine. Naučit ćete kako da se uskladite sa večno mladim jedinim Bogom i da stupite u proces trajnog podmlađivanja i zdravlja, zato ostanite sa mnom do kraja ovoga klipa. Dakle, naša današnja tema je po učenju doktora Grigorija Grabovoja Otključaj večnu mladost, tajna je otkrivena. Žal za večnom mladošću je drevna i arhetipska. U dubini svoje duše mi znamo da je to jedini ispravan put i bivstvo, biti večno mlad i usklađen sa Božijim programima i planovima. Ponovit ćemo još jednom da karma nije Božiji program, reinkarnacije nisu Božiji program, Božiji program je onaj prvobitni raj kada su ljudi živjeli večno, mladi i večno zdravi u jednom jedinom fizičkom telu. Dakle, vraćamo se sada tim Božijim programima, iskonskim, večnim i primarnim. To je primarna matrica Boga. Postoje mnoga dela na temu večne mladosti koje su prikazane i kroz umetnost. Jedna od najpoznatijih je Fontana mladosti. U muzejima Berlina možete vidjeti sliku, vidite ovu desno iz 1546. godine koju je naslikao Luka Cranach stariji. Na ulju na platnu prikazana je fontana mladosti. Stariji ljudi ulaze s jedne strane fontane, a izlaze kao mladi na njenoj drugoj strani. Ona pokazuje težnju ljudi da ostanu zauvek mladi. Zvanična nauka kaže da je starenje endogeni proces koji prati sve biološke vrste na zemlji. Ali tu temu ćemo istražiti u nekom narednom klipu i vidjet ćete da je jako zanimljiva. Dakle, šta mi možemo još da kažemo? Pa evo da se podsjetimo malo. 1950. godine ljudi su imali prosječni vek starosti, recimo u Srbiji 53 godine. 2018. godine već imaju 73 godine, a žene 78 godina prosječno žive. Dakle, pogledajte, samo u rasponu od 70 godina ljudski vek se za 20 godina produžio. Ako pogledate po internetu, vidjet ćete da imamo i dugovečne ljude na zemlji koji žive 122 godine, koji imaju dokumenta, jer kao lične karte i pasoše imaju i oni koji nemaju lična dokumenta, koji žive u nekim zabitima po istočnim zemljama i oni su stari 189 godina i 230 godina, tako oni tvrde i njihovi potomci. Dakle, podaci se razlikuju, ali oni postoje. Jedan od podataka koji je najkontroverzniji, da na zemlji žive i oni koji su 2800 godina stari i naravno da ne žele da se pojavljuju u javnosti da ne bi od njih pravili cirkus i bukvalno ih vodali po cirkusima, znači oni žive svoje večne živote, služe Bogu i vrlo su posvećeni toj službi da održe vibraciju večnosti na zemlji. Dakle, šta je još bitno? Bitno je da sve naše ćelije u našem telu nemaju velike genetske mutacije. I to i zvanična nauka tvrdi. Kao što sam rekla, to ćemo obraditi u nekom od narednih klipova i vidjet ćete da je ta tema jako, jako zanimljiva, jer ta nestabilnost genoma je nastala zbog nečega, ali stabilnost da postignemo možemo preko tehnologija nove svesti da naš genom bude takav da stalno proizvodi večno mlado telo, čak i ako čovjek možda nekada ne radi tehnologije nove svesti, da može vrlo brzo da se vrati u željeno stanje godine. Da li je večna mladost zaista dostižna? Šta o tome kaže doktor Grabovoj?
Osnovne koncepte učenja o večnom životu i razvoju u ovom fizičkom telu on je dao u svom kapitalnom delu Vaskrsenje ljudi i večni život od sada naša stvarnost. Knjigu možete nabaviti na našem jeziku na +381 6072 5 2 9 2 9. A postoji i seminari učenje o večnom životu, podmlađivanje, podmlađivanje večnošću, kao i mnogi drugi autorski seminari doktora Grabovoja gde se ova tema spominje. Dakle, nabavite i ove tri, to su male knjižice i ovo Vaskrsenje, jer sve knjige doktora Grabovoja vas isceljuju u prečniku od 5 metara. Dakle, doktor Grabovoj kaže da ono jedino što jeste od Boga izvesno, što je istinito, što je pravo i što je primarna matrica Boga, to je večni život u ovom telu. Naravno, da mi ne treba da živimo kao starci u večnom telu, već da izaberemo godine, kako kaže Grabovoj, od 27 do 33 godine, a nikako ispod 16, jer neko recimo hoće da ima večno 18 godina. Ali onaj ko želi da ima ispod 16, on to ne preporučuje i dao je svoje razloge zašto je to tako u ovoj knjizi, to možete i sami pročitati. Kako doktor Grabovoj gleda na večnu mladost? Gleda baš tako da je to jedino izvesno, pravo i istinito. Da li je to istinito, pa mi to osjećamo u svojoj duši da je to jedina istina, bez obzira što će logika i svest i glava da govore drugačije. Zašto logika govori drugačije? Pa zato što je tako naučena. Naučena je u školstvu, kroz medije, naučena je od svojih roditelja, od praroditelja i to ko zna koliko generacija se proiznosi ta neistina. Znači, to je najveća neistina koju živi čovečanstvo, da mora da boluje stari i da odlazi sa ovoga sveta. Kako se dostiže večna mladost? Ona se dostiže pomoću tehnologije nove svesti. Šta su tehnologije nove svesti i kako ove tehnologije doprinose večne mladosti? Tehnologije nove svesti su alati za dostizanje svega što želite. Ne samo večne mladosti, nego bukvalno svega što je stvaralačkog tipa, što je dobro za vas i za ceo svet. Znači, vi upotrebljavate taj alat, tehnologije nove svesti koji stvarno ima na desetine hiljada. Vi izaberite one koji se vama dopadaju 5, 6, 10 i možete praksati tokom dana i onda menjati posle nekog vremena, učite nove tehnologije i tako dalje. Dakle, šta vi u stvari radite sa tehnologijama nove svesti? Učite vašu svest da vrši manifestaciju bukvalno svega što vi želite i što vama treba. Znači, nekad će vam trebati nešto u jednom periodu života, nekada nešto drugo u nekom drugom periodu života. Sve ćete moći manifestovati ako radite sa tehnologijama nove svesti. Pa da mi krenemo konkretno na praksu. Znači, ovo možete primenjivati, verujte, dok šetate ulicom, dok radite nešto po kući, dok možda izvodite vašeg kućnog ljubimca u šetnju pa da podmlađujete i sve kućne ljubimce i sve životinje i biljke i celo čovečanstvo. Dakle, nemojte više dozvoliti da vam misli hodaju tamo amo, nego misli su alat za manifestaciju bilo čega što želite. Dakle, sve možete materializovati vašim mislima i vašom maštom. To su dve glavne alatke koje nam je dao Bog da stvorimo sve što hoćemo na ovom svetu. Idemo na tehnologije za podmlađivanje. Prva koju možete non stop raditi, brojčani niz za podmlađivanje 514, zavrtite u svojoj kičmi u pravcu kazaljke na satu i stvorit će se sfera. Potom sferu pomerajte gore, dole, duž vaše kičme. Osjetite prijatnost i radost. I proširite to na ceo svet. Tako se isceljujete i podmlađujete istovremeno. Dakle, evo da pogledamo kako to izgleda na slici. Možete 514, znači staviti duž vaše kičme, pa onda skupiti u sferu, zavrteti u pravcu kazaljke na satu. Vidjet ćete, pojavit će se zlatna sfera i vi nju onda gore dole pomerajte. Neko može da vidi i belo-srebrnu sferu, ali sve što budete duže radili sa ovom tehnologijom, vidjet ćete da je to zlatna sfera, a zlatna sfera je direktno prisustvo Boga. Naravno da je Bogu i te kako stalo da mi radimo ove tehnologije, da učimo druge, da širimo ovo znanje,
na ceo svet da bi se promenila kolektivna svest. Jer ono što imamo u svojoj svesti, to imamo u našem životu, a ono što imamo u kolektivnoj svesti, to imamo na celoj zemlji. A vidite kakva je sada situacija. Nije dobro. Puno je bolesti, starenja, odlazaka, manipulacija, ratova i tako dalje. Sve to treba da se eliminiše, a možemo to svi uraditi ako upravljamo na ovaj način. Jer sve tehnologije koje uradimo, one ostaju trajno da svetle u kolektivnoj svesti i da privlače druge mase istomišljenika koji misle kao i mi, koji imaju duboku veru u Boga, u sebe, u svoju dušu, u svoje rezultate i tako će se učenje širiti. Zato vas molim i da se pretplatite na ovaj kanal i da širite ova znanja dalje, jer nam je zaista svaki čovek važan. Druga tehnologija, usmerite tu sferu sa 514 na kožu lica, na vrata, celog tela. Možete je umnožiti u bezbroj primjeraka i uživati u podmlađivanju dok držite koncentraciju. Jer tamo gde vam je pažnja, tamo stvarate. Zašto je važno da mi ove tehnologije širimo na što veći broj ljudi? Pa upravo zbog toga da bismo dobili što brže podmlađivanje. Da bismo mogli jednog dana za par meseci da dovedemo to telo čoveka od 70 godina, recimo telo čoveka od 33 godine. Ali treba da nas bude puno u upravljanju. Sada smo mi početnici i tek unosimo ovo znanje u kolektivnu svest, ali da znate, primjenom tehnologija vi podmlađujete svoje ćelije i dolazite do odličnog zdravlja, do savršenog zdravlja. Nakon toga ide i estetsko podmlađivanje. Kod nekog će estetsko podmlađivanje ići odmah. Dakle, ovu sfericu sa 514 možete je pokretati po površini kože, a možete i ispod kože, dakle, peglati bore. Kako god želite, vi radite sa tom sferom, bitno je da uvek kažete da to važi za ceo svet, a ne samo za vas. I treća, sve tehnologija, uvek razmišljajte o sebi kao da ste već sada večno mladi i večno zdravi. Ali isto tim očima vidite i ceo svet oko sebe. Promenite vaš pogled na svet. Tako se usklađujete sa jedinim Bogom i činite sve ćelije u njegovom telu večno mladima i kao što sam rekla, tako se menja kolektivna svest. Dakle, jednostavno vidite sebe, ovo možete raditi bukvalno tokom celog dana. Gledati sebe da ste nasmejani, srećni, prelepi. Možete na svom telu bukvalno odraditi šta god hoćete. Da li hoćete da budete viši, niži, deblji, mršavi, obli, šta god hoćete možete uraditi i držite tu sliku večno mladog tela. Rekla sam, ne samo vas, već i celog sveta. Jer ono što date celom svetu, to se vraća vama. Dakle, sve što uradite za sve postojeće odražava se u celom fizičkom telu jedinoga Boga. I taj odraženi signal se vraća vama. I tako vas ceo svemir postojano podmlađuje ako držite koncentraciju i radite ove tehnologije tokom celog dana. A noću kad legnete da spavate, dajte vašoj duši zadatak da to čini i tokom sna. Ova slika desno gde vidite čoveka u kojem se nalazi bukvalno ceo univerzum, sve planete, zvezde, galaksije, metagalaksije, sve što postoji se nalazi u fizičkom telu jedinoga Boga i van toga nema ništa. Dakle, mi kada radimo ove tehnologije, podmlađujemo i sebe, podmlađujemo i fizičko telo jedinog Boga, a onda odraženi signal ide ka nama i naše telo se ubrzano isceljuje i podmlađuje. Zato vas molim da prenesete ova znanja drugim. Ove tehnologije su zaista lake i svako može da ih radi tokom dana XY puta i da sebi donese najveću moguću dobrobit. Samo vas molim da misli loše isključite iz svoje glave. Kad naiđe negativna misao, govorite norma Boga, norma Boga, norma Boga ili izgovarajte brojčani niz 1888948. Ako vam se dopao klip,
lajkujte video, pretplatite se na naš kanal i kliknite na zvonce. Molim vas, ostavite komentare ispod videa kako se vi podmlađujete, kako se vi isceljujete i podmlađujete isto vreme, kakve rezultate postižete, kakve ste rezultate postigli do sada i molim vas uvek imajte na umu vašu fontanu mladosti. Dakle, da ste uvek lepi, da ste uvek mladi, da ste večno zdravi, jer to je jedini program koji je Bog namenio nama. Naravno da večno stvaramo i da smo večno uspešni. Podelite ovaj klip onima za koje smatrate da će ih interesovati ova tema i koji žele zajedno sa nama da grade novi svet. Ja vam se zahvaljujem iz dubine svoje duše i zaista sam blagoslovena i od Boga i od vas što zajedno gradimo novi svet i što, eto, vi slušate ove tehnologije, a ja što imam mogućnost da vam ih prenesem. Dakle, najnovije obuke koje su dugo tražene su kompletna obuka u duši i svi dela doktora Grabovoja, uključujući 10 novo prevedenih seminara koji su stigli 21.11.2023. I imate drugo na jednoj platformi, 30-ak seminara u kraćoj i dužoj formi, kako ko voli da gleda, i to ide po jednoj ceni od 29.000 dinara ili 250 eura. Za uplate do 1.12. znači imate još vremena do kraja nedelje, dobijate nedari, praksu od 31 dan, vrednosti 1.500 eura. Tu ćete lepo naučiti da upravljate i da se podmlađujete i da se iscelite. Tu praksu vodim ja lično od 1.12.2023. i traje oko pola sata svako veče ili duže, jedan sat ako vi želite da upravljate. Želim vam da vaše telo bude zdravo, vaša duša čista i vaša svest božanska. S ljubavlju vam je govorila Svetlana Novak iz Beograda. Ako želite knjige i seminare, pogledajte, pozovite na +381 607 252 9229, a možete pogledati naš sajt www.večnamladost148999.com. Poljubac svima.